Evo danas opet snimamo u kafe Zale, prošli put je bio hit, došli smo kargom, Jaguarom, a posle kad je trebalo da se vratimo nismo mogli da nađemo ni kargo ni taksi, pa smo morali s tokecom, znači Znojava šipkica je radila, GSP do grada, tako da eto, nekad gala, nekad socijalno.